Sredio, da, nažalost, ja ne mogu da vjerujem u ovom vremenu u kome živimo, ali to je ono, opet kažem, što sam ukazivao sve ove godine, nazvao mi gradonačelnik, opsao mi majku i rekao da će mi se osvetiti za sve ovo. Ja ništa nisam rekao, da naši građani znaju, što nije istina, a to i grad zna. Sve šta se u Gradišci dešava, ko odlučuje o sudbini naroda i ko radi za sebe, a ko radi za građane. Tako da me to nije toliko pogodilo ni iznenadilo, ali nažalost to je realnost u kojoj živim.